Naučili smo kako da pomognemo nekome bez svesti, nekome kome je srce stalo i kako se rešava situacija kada se neko davi zalogajem, ali nismo sve naučili. Ne znamo kako bi trebalo da se ponašamo kada je neko povređen u saobraćajnoj nesreći, kako kada neko krvari i kada ima prelom kosti. Zato se ponovo družimo sa stručnjacima iz hitne pomoći, doktorka Ivana Stefanović, specijalista urgentne medicine. Dobro nam došli. I Srđan Stojanović, medicinski tehničar, dobro nam došli. Ivana, ovo zvuči opasno, onako kad zateknete saobraćajnu nesreću na putu, ako ste očevidac, prosto ne znamo kako da se ponašamo, ne znamo da li da utrčimo da pomognemo ili ne smemo da utrčimo pa da zovemo hitnu pomoć. Šta se radi? Procenite da li je mesto nesreće bezbedno. Znači, ako mesto nesreće nije bezbedno, postoji mogućnost da se nešto zapali, niste dobro parkirali auto pa može neki drugi auto i vas da pokupi, tada mislite pre svega o svojoj bezbednosti. A ako je mesto nesreće bezbedno, onda možete prići, moramo da priđemo da pomognemo u nesrećenom. Nikada nije dobro ako se ne mora da izlačimo osobu ili pomeramo sa mesta nesreće. Tada možemo dopovrediti osobu iz najbolje namere. Ali postoje neke situacije da, recimo, vi ste očevidac saobraćajne nesreće i sad je ovo mesto nesreće bezbedno, ali za 10-15 minuta možda ne bude. Poplavni talas, požar, dim, ili je ta osoba bez svesti i bez disanja i morate da započnete reanimaciju. U toj situaciji izvlačimo osobu, ali opet moramo da znamo kako. Srđane, da li možete da nam pokažete kako bi zapravo trebalo da izvučemo nekoga iz automobila? Kada je to potrebno? Mogu vrata da se otvore i ako sam, on je na mestu suvozač. Ako sam mu prišao sa njegove desne strane, hvatam ga za njegovu desnu podlakticu i izvlačim na desnu stranu. Ako je vozač, prilazim sa njegove leve strane, leva podlaktica i izvlači se na levu stranu. Isti zahvat, samo s druge strane? Jeste. Sve zavisi suvozač ili vozač. S tim što uvek, što god da se radi, da se obrati pažnja na ovaj vratni deo kičme. Osoba, evo recimo, je suvozač, ja sam sada prišao, vezan je pojasom, može da izgubio svest, a i ne mora. Prišao bi ovako, ovde da zamislimo da je stub automobila, ovde je znači zadnje sedište. Sve je ovo izvodljivo u praksi. Guramo obe ruke ispod pazuha. Pošto sam mu prišao sa njegove strane, mojom desnom rukom njegovu desnu ruku savijem u laktu. Prihvatam ovo mojom levom. Ova desna ide do korena lakta. Osoba se nasloni glavu na moje rame, ako je svesna, ako nije, ja njemu to uradim. Prethodno, naravno, skinuo sam pojas. Blago jednom nogom ga ovako izrotiram i uhvatim osobu, pustite se vi. I samo ga na nekih 5-10-15 metara, 2-3 metra, što je sasvim dovoljno, ovo izvučem na sigurno. Da računamo da smo mi sad povređenog izvukli iz automobila, stavili ga ovaj da leži. Hitna pomoć je na putu. Tako je. Šta mi radimo dok hitna pomoć ne stigne? Koristit ćete prvu pomoć i ono što vam je najvažnije, kad otvorite kutiju prve pomoći, da vidite gde su rukavice i da ih stavite, da zaštitite sebe od drugih, a i druge od sebe. Kako bi trebalo da reagujemo ako neko krvari? Da znate da postoje arterijska i venska krvarenja, postoji kapilarno, ali to je manje bitno. Znači, arterijsko ćete prepoznati jer je svetlo-crvena krv izlazi onako u mlazevima ili izlazi pod pritiskom, a venska je tako, je tamnija i onako prosto curi sa ivice rane. Različito se zaustavljaju i zbog toga je važno da znate tu osnovnu podelu. Ta spoljašnja i unutrašnja takođe se krvarenja dele. Znači, spoljašnja je ono što vidite, unutrašnja je ono što možete naslutiti po nekakvim modricama po telu, ali mi na to ne možemo da delujemo. Svako vensko krvarenje se zaustavlja, uzima se gaza i direktno na to mesto koje krvari stavi se preko i pritisne se. To se zove digitalna kompresija. A možemo posle to da uzmemo i sa zavojem nekim da nekoga uvijemo, kad to već stoji. I šta je bitno u ovoj priči, da uvek ovo klupko, kada se omotava, da uvek ide preko tog povređenog dela tela i zatežemo, rolamo i na taj način možemo da zaustavimo. Nikakva ispiranja rane, čišćenja, alkohol i ostalo? Voda? Na ranu samo sterilna gasa. Ni voda, jel? Voda ide sterilna gasa. Dobro. Ako imamo ono arterijsko krvarenje, koje prepoznajemo tako što je svetli boj, onako ide u mlazu, iznad mesta koje krvari da pritisnemo prvo prstima, da smanjimo dotuku taj deo tela i onda da
Da ne bi krv brzo istekla, ali tako? Tako je. I sad to po delovima tela postoje tačno te najpristupačnije tačke gde bismo mogli mi da to pritisnemo. Ako ćemo imati povredu dlana gde šiklja to arterijsko krvarenje, da pritisnemo prstima ovde gde iznad rane, znači gde merimo puls, radialis i ulnaris, i na ovaj način ja mogu da smanjim dotok krvi u povređeni. Jest. Da vas pitamo, ćemo prepoznati da li dobro radimo ako krv manje krene da... Evo, vi vidite po mlazu, povići se po mlazu da li on stao ili nije. Upravo to sam tela, da. I sad, ovako držati jedno 5-10 minuta, može se, ali možemo priču da skratimo tako što bi jedan ovde ovako držao. Ja sam pozvao Ivanu kao recimo nekog očevica i onda pravimo kompresivni zavoj. U ovoj kombinaciji arterijsko krvarenje je sjajno. Znači, stavi se gaza preko tog povređenog dela tela. Nešto čvrsto što treba da vrši pritisak na tu ranu, to može biti neko parče drveta, može zavoj sa celofanom da ne upija krv. I opet uzimam onaj zavoj. Jeste. I onda on ide ovako. I opet se pritiska. Preko, tako, i samo rolamo i na taj način zaustavljamo arterijsko krvarenje. Kad sam obvezao sve, onda ovaj tek pušta. Aha. Ako imamo, recimo, povredu podlaktice, najlakše pristupiti, to je arterija ova brahijali, znači ispod mišića, 3-4 prsta koji vrše pritisak, palac ide preko puta na kost i sad da se ubode jednom ili drugog pokušaja, vidite po mlazu da je on stao. Opet digitalna kompresija, Ivana bi ovde uradila kompresivni zavoj. Ako je nadlaktica, arterijsko, znači u ovom delu recimo povređen, onda ide pesnica na pazuh i na taj način opet iznad mesta krvarenja i imamo za podkolenicu i za nadkolenicu. Ako je podkolenica, palčevi idu na čašicu, a mi svojim unutrašnjim prstima podkolena jama, na taj način zaustavljamo arterijsko krvarenje, opet ide onaj kompresivni zavoj. I za nadkolenicu u preponi, u butinama, snažan čvrst pritisak pesnicom, svojom težinom tela i opet ovaj kompresivni zavoj. Srđane, može li da se iskoristi neka pantljika, recimo, da vežete? To podvezivanje ide kod amputacije. Aha. Znači, samo ako je došlo od amputacije dela tela, ruke, noga, prst i tako dalje, onda se uzima kaiš, kravata, jeste što bliže ovom otkinutom delu, čvrsto da se stegne, gaza koja se postavlja u ovom delu, a sa tim amputiranim delom, da je recimo neki prst, on se uvija u gazu, jer gaze su ovdje od pola metra i metra, znači uvije se, nema čišćenja onih delova, nečega tako, uvije se u gazu. Ovdje imamo i neke kese koje može da se ubaci u neku kesu od nepromočivog materijala i to zajedno sa osobom ovom. Da sačeka vas kada dođete i sjete bolje. Jeste, to može da se uvije, ušije, zašije i tako dalje. Onda imamo, ja se izvinjam i ovu metodu za takozvana tamponada, ono da kažemo da se strano telo nikad ne vadi iz tela. Da li je to makaze, nož, viri, ne znam, staklo, drvo. Staklo, nikad se to ne vadi. Je li to strano telo drži nekako krvarenje? Ako ga izvučete, kao tampon nekakav, ali morate da ga stabilizujete. Ali ako je došlo do uboda pa je to izvučeno, onda to sad su takve ranice. To se zove tamponada gde idemo, tamponiramo gazom, znači bez nekog slobodnog prostora. To najčešće su ubodne rane, grudni koš ili stomak. Ubaci se gaza u ranu, ali tako? I na taj način ona vrši kompresiju i zaustavlja krvarenje. Nismo rekli za ono najteže krvarenje iz nosa. Kako se zaustavlja? Evo, ja bih pitao publiku u 21. veku kako se zaustavlja krvarenje iz nosa. Znate možda? Kažu, podigne se ruka. A koja ruka? Desna. Ako je desna nozdrva. Leva. A leva ako je leva nozdrva, jel? Da. Znači, palac i kažiprst ili dva kažiprsta bez podizanja ruku, papirnata maramica gaza, kraj nosnica se samo ovde pritisne ili ovako, nalaktite se na kolena i otvorite usta i dišete na usta. Znači, nema nikakvih ruku za bacivanje glave? Nema dizanja, nema zabacivanja, slivanja i tako dalje. Da. Ovo nema veze sa bacivanjem. Ovo je dobro da znamo. Kako ne, ovo je... I bez saobraćajne nesreće. Apsolutno. Međutim, u paketu prve pomoći postoji i, kako da kažem, nešto što izgleda kao folija. Čemu to služi? Kada čovjek izgubi puno krvi, on gubi i toplotu. I kako se mi branimo kada je nama hladno? Drhtavicom, ili tako? I zato je ovaj izotermalni prekrivač
odličan jer možete da ga prekrijete i da mu tako sačuvate toplotu, a isto tako ako je napolju prevruće. A ako je napolju previše toplo, mi sad hoćemo da ga pokrijemo, da se ne bi zagrejao. Srebrna ide sa spoljašnje strane da odbije jeste, a u onom obrnutom slučaju ide zlatna preko. Kada hoćemo da ugrejemo nekoga koji ima drhtavicu, ide zlatna, zlatna tako, je. Preko, a kada hoćemo nekoga da rasladimo, odnosno da se ne pregreje, srebrno ide spolja. To je jako važno. Kako se ponašamo kada neko ima prelom, bilo da je u saobraćajnoj nesreći ili da ga zateknemo ovako na ulici? Važi ista ona priča. Ne pomeramo ga ukoliko ne moramo, da ti povređeni, polomljeni delovi kosti ne bi sad povredili nerve, arterije, pa napravili dodatno probleme. Ako vidite da, recimo, za ruku osoba je pala na ruku, pa je ona otečena, bolna, ne može da se pomeri, to su vam sve znaci preloma. Da dve osobe učestvuju u imobilizaciji, da se imobilišu dva susedna zgloba, ako je u pitanju podlaktica, da se ovaj ručni zglob i ovaj lakatni zglob ne pomeraju i da se polomljeni deo tela drži na dva mesta ispod i iznad preloma. Pa ako imamo sad recimo prelom podlaktice, da se nađe neka daska, to može neki drvo, priručnik, da, tako je, pola šake, uhvati se ovaj lakatni zglob i ovaj ručni i sasvim dovoljno. Mi ovde u kutiji imamo i dve trougle marame. I onda može marama zajedno, recimo, preko ovoga i na taj način da se napravi. Uz, naravno, ovde pričamo o zatvorenom prelomu, da je ruka podignuta zbog cirkulacije i ovako da se drži. A ako je otvoreni prelom, onda se to ne pomera ta kost, ne vraća se nazad i tako dalje. Samo u zatečenom položaju se imobiliš. Da. Ja bih teo najprostije, eto, ako mogu opet vas za polomljenu ruku pomoću odevenog predmeta. Kako smo obučeni, majica, košulja. To je kad smo sami. Duks. Ili mi najđemo, nemamo daske, nemamo ništa. Znači, ruka tako kako je, vas kao to boli. Uhvatite, mogu. Uhvatite ovako u lakat. Ovde je san pacijent, drugi spasilac, praktično. Ruka ide na gore. Čak i u kutiji prve pomoći imamo one zihenadle. Ima i 6-7 komada. 6 komada i onda možete tu da prikačite. I evo, napravili smo imobilizaciju pomoću odvojenog predmeta. Nemamo daske, nemamo priručnike ili već ne znam šta. Odlično. Dakle, može i sam pacijent biti drugi koji pomaže. Tako, dakle, pravilno dvoje. I samo još za nogu da ispričam. Ako je prelom, recimo, potkolenice ili pa i nadkolenice, samo nam trebaju duže daske, dva susedna zgloba potkolenice, skočni i koleno, znači možemo dve daske koje stavljamo sa strane. Idealno bi bilo jedna treća da bude ispod i pomoću pertle ili nečega mi na desetak santimetara da sve to spojimo. Da omotamo. Jeste. Da vežemo. Nemamo daske. Šta ćemo onda? Onda ćemo zdravu nogu pored bolesne, zdrava noga će onda nam biti vežemo, kao ona će nam biti, recimo, da imati. Da se ne bi pogoršala situacija dodatno. Kada smo pominjali saobraćajne nesreće, nažalost, veliki je broj onih kada motociklisti učestvuju u toj saobraćajnoj nesreći, pa zateknemo nekoga koga možda neko nije ni udario, nego je samo pao, ima recimo kacigu na glavi i leži položen dole. Kako mu pomažemo? U najvećem broju slučajeva ne dirajte ništa. Ako on s vama priča u tom položaju, ostanite s njim, držite mu vratnu kičmu da se ne pomera dok ne stigne hitna pomoć. Ali ukoliko je motociklista bez svesti, a kaciga ometa disanje, morate je skinuti. Ako je bez svesti i povraća, povraćeni sadržaj ako uđe u disajne puteve, strašno opasno. To smo naučili. Prošli put. I na kraju, ako je povređen i bez svesti i bez disanja i moramo da radimo reanimaciju, moramo je skinuti. Dve osobe su potrebne za skidanje kacige. Jedna koja je sa strane, koja jednom rukom uhvati vilicu, drugom rukom ispod potiljka uhvati se, pritisne ovako, i druga koja je iznad glave koja skida kacigu. Jer ova osoba koja drži vrat ne dozvoljava da dok se skida kaciga da se vratni deo ide gore-dole, odnosno da se povredi vratni deo. Vi sad kleknete, taj neki raskoračni stav, stabilni ste, tako je. Vaša leva ruka ide ispod vrata, s tim što je lakat na podu. Tako je, a desna ruka hvata vilicu. I ne skida se kaciga dok gospodin nije ovo tako dobro uhvatio. Stabilizovao. Jeste. Ja sada skidam, otkinem recimo kaiš, podignem vizir, uhvatim što šire mogu i krenemo. Rekli smo klik, klak, nos, brada.
nos, brada. Da, da. Nos, brada, nos, brada. I sada, glava mora da ostane u ovom položaju zbog ovog dela, pa bih zamolio sad tu može neki duks, čaršaf, nešto, da se podmetne jakna ispod i na ovaj način smo skinuli kacigu i sad možemo da ga pregledamo ili već nešto da uradimo. Ako treba da reagujemo. Yes. Hvala vam što ste nam došli i što ste nam ponovo pomogli da naučimo nešto jako korisno, odnosno kako nekome, tako je, kako nekome da spasemo život, a nama sledi korisna priča o hlebu.